Πάει έτσι. Δάει, δάει, μη που δεν μάλλον δούπε. Καμία βέτα. Δεν ξέρω μόνο, πονήσα με τώρα, Ζήνα. Καλά. Με τρούγει, μη πονήσα με τώρα. Πονήσα μου, αβέστρο, πέστρο, E, znaš kaj znači to, ovoga, žili mi ruka, je znaš? Ne znam, ne, ti me ne zanima. Halo? Jel se ljutiš ti kad se zajebavaju ovi? Nek ti stoji. Jel se ljutiš kad te ovi zajebavaju? Nek ti stoji. Pa reci Bog te, jel se ljutiš kad te ovi zajebavaju? Nek ti stoji. Pa šta nek mi stoji? Ma ne, čovjek će ne pitat da li se stajanje ili za... Za džizem, pitat će... Daj, nisam toliko glup koliko misliš ti. Ja sam pje pametan za vas sviju. Pa se zajeb... Čuješ? Čovjek te pita da li se ručiš kad te neko zajebava. Ti trebaš odgovoriti ne ili da... Pa ja sam rekao nek mu stoji. Kako me, kako ja dozgo? Znao sam šta... Znao, znam šta će mu, šta će mi jeći, pa nisam toliko glup. Daj ti mu reći, molim, viš, gledaj, nemoj biti takav... Pa kjetec ti, ajo. Ti si stvarno kvaran bez oraka, djece molim. Jesam, jesam. Ljudi, to će pomoći ovdje? Neću. Hoće ti pomoći, a ti... A da mu kažem, ljutim se, on k'o nek ti stoji. A ne ljutim se? Pa to je staja budaleti. Ne mora biti to. Staja foja nova budaletina. Ne mora biti to, moja. Ne mora biti takav. Ili ono ko... Ono ko gnjuljac, to si... To sam ja već... Milion, 5-6 godina unazad. Jajane. Za onaj foju. Jajane. Halo. Ti si meni junak. Hvala. I nemoj da te zajebaju ovaj cigar. A šta ću? Kad je iznad mene. Molim vas, dajte pomognite našem Jaranu. Halo? Metim ti ga malo. I ti isto si stvarno glup. E, je ti znaš uopće i jednu foju bez toga? Ajme nauči. A zašto bi te klipo gledati? Pa čekaj, ajme nauči jednu drugu foju mjesto te. Halo, halo. To foje pjospas. Dobro, imaš pravo. Molim. Halo. Opalim ti ko? Opalim ja tebe. Čuj. Da ti pomognem na odgovor ovaj. Jeci. E, znaš s čim ti je to povezano? S čim? Ovako, s čim mažeš kosu? Sa gelom. A, dobro, kad opereš odmah, s čim mažeš onda? Sa gelom. Samo s gelom? Da. Pa ne vidi ti se, baš Bog te. Ali, dobro, ako nemaš gela, s čim onda mažeš? Ni s čim. E, usta ti ga spičim. Usta ja tebi spičim. E pa sad, gotovo, on je prvi tebi. On je prije čovjek, viš on je... Neka. On je prije tebi. Hvala Bogu. Kje hvala? E, pa vidiš, ja, evo, ovo je meni nova ječ. Ovo, stvarno nova mi je ječ. Ali ja prihvaćam tu zajebanci, ali onu zajebanci što ti meni... Non stop, jedno te isto, kako te samo nije sjam to pričat. Hoću mi prevesti. Halo, metnem ti ga malo i te stvari. Hoću mi prevesti kaj vam rekao sada. Jarane, molim. Pusti tog cigana. Sve ti je točno. Jel traktor pušta plinove? Koliko ja znam, traktor nema plinova. Ima. A jel ima auspuh, jel pusta plin kroz auspuh? Kako da ne? Viš bez veze gori. A ima i na bocu, možete. Ali čeka. Pusti cigana. Čeka, samo malo, gospodine, da mi oblja, a preko ovoga... Preko Rusije? Hoće sjeći preko dima. Da. A hoće ga se tim sastoji već od gojiva. Pa ne, ali plin pušta. Pušta plin kroz auspuh. Tako. Pusti cigana toga. Sve ti je točno. Ajmo još jedan odgovor. Jedan... Dobro večer, Jarane. Dobro večer. Ej. Jeci. Šta ti misliš ko je točan odgovor? Nemam pojma, da znam, ne bi tebe pitao. Ali otprilike ono, šta bi moglo biti?
Može biti ili pokvaren, znači u kvaru, ili u krutom stanju. Koliko ja znam, u nevodnom stanju. Pa dobro, može i tako. A može... Ali jedino to može, ovo ostalo nema šanse da bude. Šta ti misliš? Ja mislim u nevoznom stanu. Pa onda reci u nevoznom. To ti je trik pitanja, oni te žele zabavati samo. Ma znam ja to. Ne bi se ja složio s vama. Nije to trik pitanja, to je pitanje gdje treba čovjek dobro razmisliti. Je, je. I ako treba staviti i tri prsta. Evo moj konačan odgovor nevoznom stanju. Nervoznom. Nevoznom. Nevoznom. Ja molim, hoćete pogledati vidjeti tamo da li to ja nam pogodio? Ja mislim da je. Nevoznom stanju. Nervoznom. Nevoznom, majmune, jer ti piše ne... Ali se svodi nevoznom. Na nervozno. Nevoznom. Pa ne može čovjek, ne može traktor biti nevozan. Šta može ako nema nafte unutra. On je nervozan. Nije. Evo. A je, bravo. Nije. Kaj nije? Je, vidi da je. Nije. Ma nemoj me zajebati. Ja... Pa vidiš da je u plinskom stanju. Plinovitom. Plinovitom. Može. Vijesti, panorama, spektakli. Ne, ali stvarno, ja sam mislio pod ovo drugo pitanje da je to u ovo gdje. Ali... Je, mogu ja Ježiju nešto pitat? Ajde, pite. Čujete, ajde, pite. Gospodo, da se vi niste malo zeznuli, ovo je bilo u nevoznom stanju. A ne plinovatom. Dobro, tako je reč odlučilo. Nije u jedu to, pljosti ovo, ne bi ja se slago s tim. Ne slago, nego složio. Složio. E, da. Možemo na treće pitanje gotovo? Može, izvoli. Ovo je sad, pazi, dobro razmišljam. Radi se o, o jednom pitanju koje je jako delikatno i jako pametno. I to je to. Ti znaš dobro da je sada došla velika hajka, zaštita obitelji, tako našto sada napka ona. Sve mi je jasno. Babe i tako dalje. I bakice. Znači, pitanje glasi. Nevjenčana supruga ima pravo na policijsku zaštitu, pod A, pod B, na pola plaće supruga, pod C, na seksualnu slobodu i pod D, da nema nikako pravo. Znači, supruga nevjenčana, znači koja nije vjenčana sa mužem, ima pravo na policijsku zaštitu, na pola plaće od supruga, na seksualnu slobodu i da nema nikako pravo. Ovo bi treba... Ovo je stvarno dobio pitanje. E, da. Recimo na policijsku zaštitu ima pravo ako je... Dotični matjetija, je na, tako? Na političku. Na policijsku. Na političku. Je piše policijsku. A ti sad rekao političku. Dobre. Na pola plaće supljuga, isto ako joj da. Ako ne da, onda ne da. Ne. Svaki muž treba svoju plaću dati suprugi. Je tako? A normalno. I supruga mu da, šta znam, od plaću mu da 100-200 kuna i to mu je dosta. Ali on treba da suprugi plaću. E ti svoj ženi daješ plaću svu? Uvijek. Ja, ja svoj ženi se dajem sve. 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 I ostavi mi 20 kuna da imam za cigarete i kotu. Ali gledaj, ima pravo na seksualnu slobodu? Ima. Znači. Ako muž ne može je zadovoljiti. I šta vam ide vam? Pa da. Ti si idiot, majke. Pa normalno. Ja svoju ženu pustim vam da idem. Pa ne, nisam ja rekao za tebe, već općenito. Razumiješ? Kako ne kužiš? Ne. Ko? Halo? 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 Jeci. Bog, zovemo vas iz Poreca. Vesela ekipa. Sunce moje, kje se ti kupaš u ovo vrijeme? Molim? Se kupaš, kak si sretna. Kupam se ovo vrijeme, naravno se kupam, koja se budala ne kupa. Imaš pravo, a na čemu si ti sunce? Čuj. Na čemu sam? Jesi na travi ili na travi? Čuj. Znate što je Mela Verde? Ovo bi mogao pod D.
Čekaj, samo što žena što razgovaraš, žena te može samo biti žena. Alo! Alo! Halo! A, javi se, Jarane. Halo! Ti traješ pomoć, ne ja! Halo! Jarane! Možete mi pomoć? Alo, Jarane! Jeci! Jer imaš bluzu? Nemam. Što nemaš? Zato što nemam. A što? Zato što nemam. Imaš bluzu neku? Doma? Bluzu nemaš nikako? On meni kaže guzu. Ne, bluzu! Ne, nisam... A imam bluzu, kut, evo, bluzu. Evo, jebit će guzu. Ako imaš bluzu, on te jebe u guzu. Jebe on tebe u guzu. Jebe. Halo. E, sad ti ga mislite malo. Jaran. Jeci. Pa dej si ti meni. Pa evo, tu sam sa ovim se idiotima boljim. Već... Ne reći ti njima zajebala, ti si ljubav mog života. Pa hvala. Pa da ne bi ti dobila po Tinteru od bibe. Nemo bibu, e. Ne, da ne bi dobila po Tinteru od bibe. Upljamo to. Čuvaj se, imam bibu opastu, ubit će te. Jaran, kad se vidimo na Ševromercu? Biba si čula, ke imaš, a? E, braco. Kaj je, sunce? Ti si htio moju staru ženu, to je tvoj brat. Dobro? Moj brat. Aha. Kak se zove tvoj brat? Jasmin. Jasmin, da, Jasmin. Jel znaš ti Amiru i Darkica? Koga? Amiru i Dajkica. Darkica, zna, pa ja sam ga napravio Darkica. Darka, jebote. Pa Darka, da. Pa to je moj sin. On ti od moje mame muža. Ti... A muž, a ima i sina, ja svišam ima sina. Oni ti... Znam Darka, znam sunce. Halo. Halo. Metem ti ga malo. Halo. Jaram, to ti je 100% C. Nevenčana supruga ima pravo na seksualnu slobodu. Znači, ako me nisi ženio, mogu raditi što hoću. Normalno, dobio eto si jekla. To ti je to i nemoj da te sad smetnu s tog pitanja, jer to evo. Što ali čekajte malo, prosti. Moj Jaran nije vjenčan sa Bimom, tako? Ne. I ti bi dozvolio da Bima ide okolo. Nemoj me jebat, Jaran. Pa nemoj. Bi ako ne mogu nemoj. Ja zadovoljit. Kaj, pa zašto zadovoljim. Ne? Ne. Ne radi se sad samo o seksu, prosti. Pa radi je se... piše tamo seksualnu slobodu, šta je? Čekaj, ako ti primjerice Bibu imaš, nevjenčana ti da. Viš da nevjenčana supruga ima pravo. Da. Na seksualnu slobodu. Znači, ako ti ne možeš trošiti svoju Bibu. Da. Je tako? Da. I Biba kaže, slušaj Jarana, da me krivno sad, evo, žena moja. Da. Ne bi ti odmah... Dobio. Znači, ti sad kažeš, Biba kaže tebi, Jarene, oprosti, ne mreš više raditi te odnose sa mnom, ja hoću, ja idem dalje se naći. A ti buš reći, odi kod braca ili odi kod žene. Pa normalno. Ti si običan kreten. Pa, zašto? A plaću je daješ. E, ali daješ. Čeka, zašto sam ja kreten ako ja, kako, ja sam tek on tak kreten. Kad joj... Ne, kako bi ti rekao, kad joj uskraćivam nešto što moraš, ona hoće. Dobro, ali ti, Jarane, moraš znati da danas postoji i oralni seks. Samo ti si dužan kao nevjenčani suprug svoju suprugu zadovoljiti. Ti možeš zadovoljiti na oralni seks, znači, znaš ono... Dobro. Možeš dalje, idem dalje. Nema. Znači, na oralni seks možeš ići... Možeš ići sa prstom, sa nožnim palcem, ti moraš ženu zadovoljiti. A ženu, ne vjenčanu, pustiti. O, ovdje ona kod crnca onda, na kraju. Ma ne bi ja nju pustio, ja se zajebajem. Znam, pa, da vidim dobro, šta ćeš ti. Šta ja? Da vidim šta bi ti, ne bi ja svoju Bibu dao ni na što na svijetu, kaj ti je. Halo. Medni ti bavim. Halo. Medni kad sebi. Da, zvuk. Halo. Halo. Jeci. Braco, znaš zašto ja idem kod tvoje Vesne? Zake? Zato što je tam najjeftinije. Imaš pravo. Samo ti dođi. Dođi da piće. Ja ti platim pivo, dođi. I ja isto, u ponedeljak ćemo. A ja bi se. Halo. E, metim ti ga. Halo. Halo.
Dobro jutro, Jarane. Dobro jutro. Evo, ja upravo želim ti pomoć. I najbolji čovječe, pomozi mi, ajde. Jesam, evo, kod Bibe sam ti i pomoš. Ti pripremaš ženu na seks. Joj, Jajane. Djeci. Kako ti pripremaš ženu za seks? A, kako? Moj problem. Na to ti pitanje ne mogu odgovoriti. Pitaj mene, ja mu ti odgovorim. Zove, nema, čukuj. Halo. To reći. Kako pripremaš ženu na seks? Halo. Moj problem, kaj? Pa nećete mi ime u moj intimni život. Još ćete me pitati, ja sam... Ma kaj vam je? Jarane. Molim. Evo ja ću ti pomoć. Jeci. Nevinčana supruga ima pravo na pola plaće svog muža. Oni nisu vjenčani, ali ona ima pravo na pol plaće svog muža. Ali opet ima pravo na seksualnu slobodu. Pa ti je to pitanje za je. Pa... gospodična, ostavite na liniji. Po mome sudu, ovdje sva četiri odgovora mogu biti točna. Mogu. Al, na opet... Političku zaštitu. Policijsku zaštitu. Dobro. Znači, ja sam objasnio. Ako, ne daj Bože, čovjek zloštavlja tuče ženu, onda tek ima na ovo ja ne, A. Ja neprosti, ali u tom pitanju toga nema. Pitanje samo glasi, malo, samo ali trebaš oplažložiti stvari ljudima da ovdje se znaju. Ovdje se govori o zloštavljanju žene. Ali, onda sašto piše policijsku zaštitu. To je to. A tvoj prijatelj ovoga. E, ovako, jednaš, ja sam tu nešto malo zidovim i šapuću da si ti bio u popravnom domu i da ste krpali u šupak. Jesam. Pa dobro, pa to nisam. Jedino me ti nisi krpo. Pa dobro. Je ti krivo. Pa bio je mlad, neiskusan, dobio dobro, pa to sad bilo prije 30 godina, nisam. Halo. Halo. Dobro jutro. Dobio jutro. Evo, ja se javljam ponovo od Bibe i sad... Ma jebi se! Ne, mislim, nisi u jedu. Ne, ne. A zapam, vi, sad ću ja uzeti ovaj broj u ježije tvog telefona, pa ćeš ti na sudu završit. Kjavi ti... Halo! Kaj on mene može? Jarane. Halo! Slušaj me. Nevjenčana supruga ima pravo. Političku zaštitu. Jarane, ako ti daš njoj cijelu plaću. Ima Halo? Pravo. Ako daš pola plaće ima pravo. Ako daš ne, a kod nas, kod mene, je pod te da nema nikako pravo. Halo? Halo? Daj zvolite. A zašto? Znači ti si šejk? Halo? Ti si... Daj, javi se. Halo? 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 Točan odgovor je D. Eto. Nije istina. Istina je, istina. Istina. Nema nikakvo pravo. Ima. Ima. Nema pravo. Ima, nemojte me zabavat. Nema nikakvo pravo, no. Mu nije supruga. Čim pa nema vjenčani, veze. Nisu vjenčani, onda mu nije supruga. Može mu biti samo djevojka. Gospodjo. Molim. Jeste vi vjenčani, oprostite. Jesam, i ja sam supruga. Dajte vi meni jecite sad jednu stvar, šta vi imate od onoga potpisa, onog komad papirja, kaj imate vi, kaj? Ništa, nemojte pričat, ako ništa, se vi imam ne slažete, ovako ne slažete se ni sa ovim papirjom. Jarane. Imam sva prava jer sam vjenčana. Tako je. Ali nema veze. Ako nisam vjenčana, onda nisam supruga. Bravo, gospođo. Sad ja vam objasnim, ja sam završio pravo za takve stvari. Ti možeš... To je moj mrš. Evo pjavnika, gospod Mandaj. Dajde ka, pjepojučite ovome kako se zove ovaj... Halo, daj, počite. Halo? Halo? Sjetite. Halo? Ja sam tiga malo. Nisam ti rekao, to vam rekao. Ovome kako... Olujiću, dajte... Oh. Čovjeka pjepojučite Olujiću. Nema veze. Jer on je pjavnik. Halo, daj, dvolite, daj se, javi, idioti, javi se.
idioci. Jarane. Molim. Ovako, ako nevjenčana supruga ima pravo na nikakvo prava, ako nema na nikakva prava, ima na seksualnu slobodu ako nije vjenčana. Pa normalno. Pa onda ti je C i drži se tog i nemoj da te iko makne s tog odgovora. C. Pa nije sve seksi, pa nije sve seksi u pitanju. Nije sve u pitanju seks. Lovica čuda radi, ja mislim tako. Evo. Evo jedna zagonetka za tebe, kaj to, stavim ti ga u šupa ka vrištiš no. Kljetene. Bez veze. Jaran, ja ti sad ja završim pravno ono pitanje, odgovor. Odgovor. Ti danas, ti živiš primjerice sa Bibom, koliko godina? Pet. Pet godina. Ti si s njom u tih pet godina i nešto obogatio se, mislim, imovinu imaš sa njom, je tako? Da. E sada, ne da Bože rastave brake između tebe i Bibe, tako, vlasenac. Da. Sve ono što ste stekli u tih pet godina, jako niste vi vjenčani, vi imate pravo podijeliti. Normalno, normalno. E sada, a da ste vjenčani i živite normalno, onak više, onak se dijeli sve ono, kaj nisi ti s njom bil i kaj si bil, sve se dijeli pola-pola. Zato matičar općina takve stvari rješava, te pitanja. Jer ima slučajeva gdje žena nije vjenčana s mužem, ima, šta znam, dvoje, troje, petero djece ima, ali se priznaje brak, to se zove brak, izmjena brak.